Glagol pisati u budućem vremenu. Glagol je na prvom mestu u rečenici. Pisaću. Pisaću domaći zadatak o knjigama Rowling. Pisaćeš. Pisaćeš pismo Joanne Rowling. Pisaće. Pisaće knjigu o čarobnjacima. Pisaćemo. Pisaćemo novine o putovanjima. Pisaćete. Pisaćete roditeljima o novoj knjizi. Pisaće. Pisaće knjigu o automobilima čarobnjaka. Glagol nije na prvom mestu. Ja ću pisati. Sutra ću pisati knjigu. Ti ćeš pisati. Ti ćeš pisati pismo roditelju. On, ona, ono će pisati. Preko sutra će pisati domaći zadatak. Mi ćemo pisati. Mi ćemo pisati novine o putovanju automobilom. Vi ćete pisati. Sutra ćete pisati devojci. Oni, one, ona će pisati. Oni će pisati pismo autoru knjige. Neknjiževni oblik budućeg vremena u srpskom jeziku. Glagol nije na prvom mestu. Ja ću da pišem. Ja ću da pišem muškarcu o ljubavi. Ti ćeš da pišeš. Ti ćeš da pišeš učiteljici. On, ona, ono će da piše. Sutra će da piše knjigu o novinama. Mi ćemo da pišemo. Mi ćemo da pišemo u sveskama. Vi ćete da pišete. Preko sutra ćete da pišete o automobilu. Oni, one, ona će da pišu. Oni će da pišu o čarobnjaku. Ja ću pisati knjigu. Ja ću da pišem knjigu. Pisaću knjigu. Ti ćeš pisati pismo roditeljima. Ti ćeš da pišeš pismo roditeljima. Pisaćeš pismo roditeljima. On, ona će pisati domaći zadatak. On, ona će da piše domaći zadatak. Pisaće domaći zadatak. Mi ćemo pisati roditeljima. Mi ćemo da pišemo roditeljima. Pisaćemo roditeljima. Vi ćete pisati o putovanju. Vi ćete da pišete o putovanju. Pisaćete o putovanju. Oni, one će pisati o čarobnjacima. Oni, one će da pišu o čarobnjacima. Pisaće o čarobnjacima.